Kakva je 2022. godina bila za udruženje građana Baština i budućnost Aranđelovac 1859? Pitamo predsednika upravnog odbora Milutina Veljovića. Pa kakva, šta da vam kažem, kao i 21. Borili smo se da preživimo, da opstanemo, uspeli smo da odradimo te naše tradicionalne manifestacije, Badnji dan, Veliki petak i dane Milana Nedeljkovića, nešto posebno da se pohvalimo da smo nešto više uradili, ne možemo, izuzimajući što smo uspeli i to da vratimo ploču za prvu električnu centralu koja je na kući dole porodice Pavlović. Međutim, majstori kad su renovirali kuću, skinuli ploču, pa nisu nas obavestili o tome ni blagovremeno, niti su obeležili gde je bila ploča, moglo je to jednostavnije da se uradi, ali što je tu je. Uspeli smo to da uradimo i to je to. Sada nadamo se da će ovo biti bolje. Ne možemo da računamo mnogo ni na donacije nekih preduzeća, jer ni preduzeća nisu u situaciji da nas nešto posebno pomognu. Jedino što imamo tu pomoć, to je namenska pomoć za dane Milana Nedeljkovića od opštine. To je, moram da naglasim, standardno ne dobijemo koliko tražimo, ali dobro je sve što dođe. Evo, ove godine ste u prilici da organizujete tradicionalno obeležavanje Badnjeg dana na gradskom Starom trgu. Naravno, kao i svake godine, 20 godina unazad, u 11 sati pozivam sve građane dobre volje sa dobrim raspoloženjem da dođu. Jedino što je sad neobičajeno da ćemo pimo vruću rakiju po suncu. Ali za decu ima paketića, posluženja, standardno će biti kao i do sada, pa eto, kažem još jednom da pozovem sve građane koji su zainteresovani malo da se družimo u 11 sati na Starom trgu. To je to. Da li će po tradiciji i sveštenstvo biti tu? Da, po tradiciji i sveštenstvo ću u 11 sati da osvešta tamo i Badnjak i sve to. Opet, kažem, tradicionalno u saradnji sa Centrom za socijalni rad, porodica koju nam oni predlože, mi poklanjamo prase, tortu za decu, igračke, malo će verovatno da bude za njih i vina i tako dalje i tako dalje. Posluženje će naravno biti posno jer je još uvek posno. Naravno, naravno. Tu ima već smo to organizovali, restoran Krv sa nekim ribljim specijalitetima, pekara Jovanović standardno, Veleprodaja Krki, Fortuna, to su naši standardno za ovu priliku naši kako se zove, donatori. Dobro, da li je još nešto pripremljeno, da li ima nekih novina? Pa za sada sve je vezano za sredstva. Mi imamo ideja, imamo i novih članova mladih koji ću, ali ako nešto budemo mogli nešto u smislu nekih kulturnih dešavanja, svakako ćemo uraditi.